U prvom meču treće kola kvalifikacija za Ligu konferencije Vojvodina LASK 0-1, pa prilika je to da čujemo vaše prve utiske posle utakmice, kako ste videli meč i kako ste zadovoljni sa nastupom vašeg tima. Pa jedna neizvesna utakmica. Ekipa LASK, kao što sam rekao i u najavi, jedna ozbiljna ekipa, tvrda ekipa, igra direktni fudbal, fizički videli ste sami, dosta su jaki. Mislim da su moji momci igrali jako tvrdo, jako borbeno, disciplinovano. Jednostavno prvo poluvreme je bilo tako kako je, drugo poluvreme hteli smo da izađemo i hrabrije i Čovina, ona stativa i tu su te neke sitnice, tu se lomi utakmica. Mislim da LASK ništa nije pokazao nešto mnogo. Mi smo čekali tu neku šansu, da bili smo opet malo smušeni, ali ja sam optimista. Kažem, ja sam optimista, ovo je gotovo prvo poluvreme. Idemo tamo da igramo, idemo tamo hrabro, nemamo šta da izgubimo, daćemo sve od sebe, pa uz Božju pomoć. Ja se nadam da prođemo. Teo bih da se zahvalim navijačima što su nam stvarno dali vetar u leđe, jer ovim momcima je stvarno to potrebno. Znači, bez obzira u situaciju u kojoj smo, stvarno ovi momci imaju potencijal, ja njih ne sumnjam i vidjet ćete, ovo su dobri momci, dobra ekipa. Vreme će pokazati da jesu. Vojvodina na revanš putuje sa golom za ostatka. Da li to nešto menja u vašoj pripremi za utakmicu u smislu taktike? Ništa, i da smo dobili 1-0, opet kažem, igraju se dve utakmice, to je po meni prvo poluvreme, igra se u Austriji, ne vidim da će oni nešto drugačije da igraju, mi ćemo izaći sigurno hrabrije, imamo sad to problem, Cucin dobio karton, tu smo u deficitu s desnim bekom, naprećemo ekipu, prođe Voždovac kako treba, pa ćemo da se stisnemo, idemo hrabro, pa uz Božiju pomoć, da pokušamo da prođemo. Očekujete li da za revanš budu spremni i Vukadinović i Nešković? Pa ja molim Boga, oni još nisu u takmičarskom ritmu, ja sam ih prijavio tamo za odlazak, sigurno ni dvojca mnogo znače, vidjet ćemo da će biti u konkurenciji za Voždovac, ako budu malo igrali, ako budemo vidjeli da je to, sigurno će biti konkurentni za utakmicu u Austriji. Hvala i puno sreće želimo. Hvala vam.